REM. Članovi ovog tela rekli bi da je to skraćenica od regulatorno telo za elektronske medije. Mada, kako su radili protekli godina, prikladniji su nazivi rado eliminišemo medije, razaramo etiku Mitrovićem, radujemo se emisijama Marića ili, ne znam, recimo, reality estetika Mikija, reality estetika Mace, reality estetika Miće ili reality estetika Marković Zorice Rems. I ne samo da se mnogi pitaju šta dođavola znači REM, nego se pitaju i šta dođavola radi taj REM. Pa, ukratko, rade ništa. A odnedavno su i u štrajku, tako da sada ne rade ništa. Umesto odluke o petoj frekvenciji, REM je doneo odluku o štrajku. Sticam okolnosti, igrom sudbine i onim istine i lažima, REM se na štrajk odlučio baš kada mu je isticao rok za dodelu pete nacionalne frekvencije. I sad REM i da hoće, ne može usred štrajka da dodeli nikom frekvenciju, jer to bi stvorilo lošu sliku o članovima ovog tela. Ispalo bi da su nekakvi štrajk breheri, jel? A inače, razlog štrajka je, šta, ne znam, kasne plate, loši uslovi rada, rad s Oliverom Zekić. Dobro, to spada u loše uslove rada. Razlog, kako navode, je ozbiljno ugrožena nezavisnost u radu i bezbednost članova saveta, kao i svih zaposlenih u REM-u. Evo koliko smo novih stvari saznali. Prva je da postoji razlika između rada REM-a i štrajka REM-a, a drugo je da postoji nešto što se zove nezavisnost REM-a. Sad još samo da čujemo ko to ugrožava bezbednost članova REM-a. Mogu da pogađam da nismo opet mi. Sve je počelo nagađanjem datuma da je REM imao zakonom propisan rok za dodelu frekvencije. Iako smo to sve demantovali, sve članice ove United medije, televizije, dnevne novine, portali, nastavili su sa kampanjom koja je rezultirala i pretnjama koje su članovi Saveta REM-a dobijali i crtanjem kukastog krsta ispred ulaza u kojem živi sa moje strane moj potpredsednik, gospodin Milorad Vukašinović. Vrhunac svega toga bio je 24-časovni prekid programa i ove i televizije N1 uz obrazloženje da na taj način pokazuju kakav je medijski mrak u Srbiji bez njihovog programa. Tako je, idemo u štrajk! Ko smo mi? REM! Šta hoćemo? Da ne radimo! Ali mi već ne radimo! Pa dobro, ali da nas niko ne cima što ne radimo, da ne radimo u miru, da ne radimo dostojanstveno, da ne radimo u interesu vlasti. Dakle, čim su naše televizije zamračile program, reakcija REM-a bila je idemo u štrajk, što pozna taj model od nekud, majkomu. Dakle, miting opozicije, kontramiting vlasti. Afere predsednikovog brata, kontrabrat Gojko. Emisija Utisak nedelje, kontraemisija Hit Tweet. Kažu čak i da je naša emisija imala nekakvu kontraemisiju, ali nismo sasvim sigurni, jer propala je i pre nego što je bilo ko pogledao do kraja. Dakle, N1 i Nova S pritiskaju REM. Totalno vas razumem, gospođo Zekić, i nas ovi sa Nova S stalno pritiskaju da radimo posao za koji smo plaćeni. Svake subote nas mobinguju, daj epizodu, i tako evo već 3 godine. Samo što mi nismo znali da imamo pravo na štrajk. Doduše nismo znali ni da ga REM ima. Vlast, s druge strane, pružila podršku REM-u. Pa ne očekuju valjda svi oni koji znaju vašu biografiju, pa i gospodina Vukašinovića i gospodina Smederevca, da ćete vi sad da ustuknete pred nekima koji silom hoće da dobiju nešto samo zbog toga što im je to potrebno, da tamo sprovode besomučnu hajku i kampanju na Aleksandra Vučića. Moja poruka tajkunskim medijima i kompaniji United Media je pustite, molim vas, REM na miru da radi. Pustite ih da rade po zakonu. Nebo će se sada otvoriti, ali moram reći, slažemo se sa gospodinom Bakarecom. Pustite REM da radi po zakonu. Prestanite da ih pritiskate i ostavite članove REM-a da frekvenciju dodele onome ko zaista zadovoljava kriterijume, a ne onima koji odgovaraju vašim političkim planovima. Dozvolite REM-u da podrži medijski pluralizam za šta se navodno zalaže, a ne da bude marioneta zna se već koga. Tako je, ovih naših sa Nove S koji nas i dalje teraju da radimo. I zato, štrajk, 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 štrajk!